I pozdrav društvo, sada ću vam pokazati kako da jednostavno napravite backup vaših omiljenih aplikacija na Slimboxu, to jest Vontar, konkretno moje uređaje Vontar V2, kad se flashuje Slimbox, onda je to kao prikazuje kao Vontar X2, ali to je sve isto, to sve isti klonovi, Vontar X2 ili Vontar W2 je isto. I sada, da biste napravili backup vaših omiljenih aplikacija, ne samo aplikacija, nego i podataka. Znači, najbolje je koristiti ovu aplikaciju, Alpha Backup Pro. Kada prvi put instalirate, ja ću staviti link u opisu ovog videa, kada prvi put instalirate Alpha Backup Pro i pri pokretanju, Magisk će vam tražiti ono grant permission, vi to samo štiklirate, ako kojim slučajem kliknete ono deny, kasnije možete u Magisku da uđete, i onda samo ovde na kraju dole, skroz gde piše super korisnik, čekirajte to, da vam bude aktivno Alpha Backup Pro, da bude štiklirano, da ima super, da bude kao super korisnik. To znači da može da menja neke sistemske podatke u softveru. I koja je prednost ovog Alpha Backup Pro? Evo konkretno aplikacija, sad ću da vam pokažem, aplikacija Iris Smart. Evo, sam ću da otvorim, da vidite da funkcioniše. Evo, funkcioniše. Znači, sada nije ova, da kažem, zajednica kojoj mi težimo, nego je to upravo... Ona funkcioniše i sada ja nešto hoću da radim sa boksom i nisam siguran da li će da mi nešto blokira, da li će da baguje nešto softver, želim da instaliram neki drugu verziju softvera, ali u isto vreme želim i da sačuvam svoje omiljene aplikacije, da ne moram stalno se logujem, da pamtim username, password, da za određenu MAC adresu, onaj kod, moram da se logujem na one portale, da li bilo SBB, da li MTS-ov portal. Znači, konkretno, evo, znači, ja ću da obrišem sad Iris Smart. Evo, brišem Iris Smart. I, evo, obrisao sam je i sada, pošto sam napravio backup u ovoj aplikaciji, a kako se pravi backup? Vrlo jednostavno, backup pravite tako što kada prvi put pokrenete to, znači, ovde vam sa leve strane izlista sve aplikacije koje su tu i koje sad vi, znači, možete da izaberete za bilo koju aplikaciju, da napravite backup. Kliknite backup, ovde je local, i onda idete na ključnu stavku complete data. Znači to kliknete i to vam sačuva recimo na, tu na lokalnom drive-u, pa onda na nekom USB-u možete da prebacite kompletno sve te backup, znači iz tog programa. I sada ja želim da vratim, znači, Iris aplikaciju, radio sam nešto sa boksom, sve sam pobrisao i sad želim da vratim jednu po jednu aplikaciju. Tu nemate mnogo aplikacija, vi u Android Boxu imate možda desetak aplikacija koje koristite i to možete bukvalno za 5 do 10 minuta sve da vratite, tako da nema potrebe da da pamtite username, password, da pamtite svašta nešto. Znači, evo kako se vraća. Znači, odete na backups i ovde dole idete na complete data. Samo da... Evo, complete data, kliknete i onda izaberete aplikaciju koju hoćete da vratite, konkretno Iris Smart, idem na restore i ovde izaberem apps+data, znači kompletno i aplikaciju i podatke. I sada pogledajte, znači sada sam izvršio restore i kada odem u aplikacije, kada otvorim Iris, znači, kao da nisam ništa brisao. Pravno govori, ako su to uradili sa gasovodom, zašto ne bi to uradili sa... Kao da ništa nisam radio sa boksom. Bukvalno sa tim backupom, znači, vi možete restore kasnije sve te aplikacije u roku od nekoliko minuta da vratite i to je to. Znači, vrlo korisna stvar, Alpha Backup Pro,
link ću staviti u opisu videa, a možete da ga skinete i sa onog Slimboxovog oficijalnog sajta, ali da se ne bi mučili, možete samo da kliknete ispod videa na linku, da skinete, instalirate i to će vam možda oduzeti 10 minuta vremena, jednom samo, ali kasnije nećete imati problema sa vraćanjem aplikacija ili ako nešto eksperimentišete sa boksom, da vratite neku aplikaciju koju želite. Vrlo lako, bez pamćenja lozinki, username-a, kodova pristupnih i tako dalje. Eto, to je to društvo. Ako vam se svidio video, kliknite na like ili se pretplatite, pa se vidimo. Pozdrav!